Išao sam u školu Pavle Krstić, tamo sam bio i u zabavištu. Posle toga sam bio jednu godinu i u tehničkoj školi, da bi prešao na kraju u gimnaziju Pirotsku i tu sam i završio taj prirodno-matematički informatički smer 89. godine. I posle toga sam studirao elektroniku u Nišu. Što se možda gimnazije tiče, mogu da kažem da imao sam sreću da imam jako dobru generaciju, dobro odeljenje koje je bilo vrlo stimulativno. Recimo, svi znaju za Radeta Todorovića koji je bio čuveni pirotski šampion u matematici, u informatici, u fizici i tako dalje. Znači, mi smo bili zajedno u odeljenju, tako je to bilo vrlo stimulativna sredina u to vreme. Bilo je još par ljudi sa kojima smo išli na takmičenja, sa kojima smo dosta vremena provodili u gimnaziji, išli smo na letnje, zimske škole, matematike, fizike, geografije, tako da. Tako da je to bilo vrlo zanimljiv period. I ja to onako čuvam, kažem, sa lepim uspomenama. Tako da, to je što se gimnazije tiče. Moj profesor matematike bio profesor Dimitrij Manić. Tako da, to je prilika da pomenem i njega. Razredna je bila profesorka fizičkog. Bi volio da čujem i koja je oblast negde vama bila bliska u tom periodu, ka čemu ste bili naklonjeni u odnosu na ostale predmete, znači, bilo ih je mnogo u gimnaziji. Znači, još od osnovne škole je neka nauka tu bila moj predmet interesovanja. Matematika pre svega, ali hemija, fizika, programiranje, znači to je sve nekako, da kažemo, sve pod tim naučnim nekim oblastima. Ali sada u vremenu kada je to baš u ekspanziji, da, kada je to, reklo bi se, interesovanje i zanimanje broj jedan, u to vreme kada ste vi bili učenik gimnazije, nije to toliko bilo izraženo kao sada, ali ste se eto tu pronašli i moglo bi se reći bilo je prilika za napredovanje. Apsolutno. I u to vreme mislim da je to statusni, uopšte vrednovalo se sve to u Srbiji, u Jugoslaviji, tako da, znači, to jeste bilo na neki način i perspektivno. Mi smo imali čak i stipendiju od Tigra svoje vremena još u srednjoj školi, tako da neka vrednost se videla još u to vreme, tako da nije to bio problem da se prepozna samo oblast kao perspektivna. Ali pre svega je bilo neko lično interesovanje, ja bih rekao, tako da, znači, to je krenulo još onda i tako se je nastavilo i do dan danas. Znači, nauka i tehnologije, to je nešto u čemu sam i srećan sam da sam i dalje u tom. Da. Vratit ćemo se na onaj deo gde ste sada, čime se sada bavite, ali rado dolazite u svoj grad. I mogu slobodno da kažem da svaki duži odmor vi ste u Pirotu. Kakve uspomene nosite odavde? Pa, šta je ono Pirot, što želite da istaknete? Da. Pirot je moj grad, definitivno, mislim, tako da vrlo rado se vraćam i ja kažem, ja sam ponosni Pirotčanac u svetu mikroelektronike, ako treba da definišem sebe otprilike. Šta je ono što i dan danas čuvamo? Mislim, Pirot ima i tradiciju, mi smo ambasadori Pirota i van, tako da, znači, peglana kobasica, imamo ćilime, znači, neki naši prijatelji iz sveta, iz Beograda, kupili su pirotski ćilim, znaju za kačkavalj, čuli su za pirotski kej, za muzej u Pirotu, znaju za Staru planinu, za Topli dol, za Dojkinci, Resuci i sve te lepote grada čuli su za pirotski kej, mislim se to možda i rekao već. Tako da ima puno tu lepih stvari koje nas vežu od ranije, ali sa kojima smo i dalje u kontaktu, tako da nije to samo prošlo. Znači, to svaki put kad se vratimo, rado smo u tom nekom okruženju i uživamo u Pirotu, tako da ja najviše vam dodam subotom i dan danas, znači, odem na kafu, recimo, mislim, neću da pravim reklamu sad, recimo, Kutak, tako da, znači, dalje ta mesta sa kojima smo i dalje u kontaktu su nam draga i to se nastavlja. Gde prvo odete kada ste ovde? Pa prvo, znači, prvo odemo tamo gde nam je, da kažem, trenutno headquarters, centrala u Pirotu, u Novosadsku ulicu,
pa onda odemo u selo isto, znači moji su u selu Izvor. Vi ste poreklom iz Izvora, je li tako? Ja sam poreklom iz Izvora, ali ja sam poreklom iz Rsovaca, tako da pola-pola nemam. Znači, dobro. Negde sredina je Basarski kamen, to je negde. Ali, znači, to su ta mesta. A onda se obavezno ode do Keja, ode se do grada i onda se vide prijatelji, rodbina i znači, to je neki ritual koji se ponavlja, ali vrlo, sa velikim zadovoljstvom, da kažem, svaki put. Koliko se Pirot promenio od kada ste otišli u svet? Ne, Pirot se menja definitivno, kao što smo se i mi promenili, to je definitivno. Menja se definitivno, sređuje se to, moram da kažem i to se vidi, vjerovatno zasluga i Tigra koji se razvio, vidim da ima dosta i mogućnosti za neki razvoj, čak i profesionalni, pogotovo vezano za Tigar, tako da... Jesu li uslovi za mlade bolji sada nego kada ste vi bili mladi? To definitivno, znači, nećemo da pričamo sada o 90. godinama, znači to je to ipak neka onako druga prošlost, ali uslovi su definitivno bolji, verujem. Mada sad ipak ne znam baš do detalja kako sve to ide, verujem da su bolji uslovi što se posla tiče i drugih stvari. Tako da postoji i verujem da postoji neka perspektiva. Tako da, to je, i želim da postoji neka perspektiva, jer Srbija i Pirot mora da se razvija, mora da ide dalje i da ljudi ostaju. Znači, ako svi odemo, kao što smo mi otišli, to nije dobra perspektiva. Tako da, verujem da neki mladi ostaju i da imaju dovoljno stvari da nađu sebe profesionalno, privatno i ovde. Da. Period srednje škole, gimnazija, onda fakultet u Nišu, ili tako? U Nišu, da. Ja sam studirao elektroniku, bio sam na smeru za mikroelektroniku, završio sam 94. I onda sam radio godinu i po dana kao asistent na katedri za mikroelektroniku kod pokojnog profesora Ninoslava Stojadinovića, koji je preminuo pre dve godine, baš u toku korone, koji je inače bio član i Srpske akademike nauka i umetnosti, koji je osnovao i ogranak SANU u Nišu, bio čak bio i jedno vreme i potpredsednik Skupštine Srbije. Tako da, znači, imao sam čast da radim sa njim godinu i po i posle toga sam otišao na dalje usavršavanje i na postdiplomske studije u Švajcarskoj. Onda se desila Švajcarska posle godinu i po dana od završetka studiranja. Da. Kako? Šta se tu desilo? To je sticaj okolnosti. Mislim, to je bilo vreme kad je bilo jasno jedna od perspektiva ljudi koji su bili u tim tehničkim branšama je bio odlazak. Mislim, takva je situacija bila. To je bilo 95. 6. godina. Tako da sam ja i aktivno gledao da nastavim usavršavanje negde sa stranom. Imao sam neke opcije u Americi. Na kraju se sticam okolnosti baš preko profesora Ninoslava Stojadinovića. Došao neki oglas za te postdiplomske studije u Švajcarskoj na EPFL-u, to je Švajcarska politehnička federalna škola u Lozani. I onda sam ja se javio na taj konkurs i dobio mesto. Iako je u to vreme Srbija bila pod jakim sankcijama isto i pod blokadom, ali profesor, predsednik tog EPFL-a je išao malo kontra tih nekih administrativnih blokada i hteo baš da ima i studente iz Srbije i tako sam ja dobio tu stipendiju predsednika EPFL-a i otišao tamo, 96. To je bio neki logičan izbor između Amerike koji je ipak daleko i Švedske koje je mnogo bliže i koja na neki način možda nam je ovako i mentalno i kulturološki više odgovarala kao opcija. I ja nisam zažalio ni dan danas. Je li bilo teško u belom svetu na početku? Pa ne bih rekao, jer nekako je motivacija bila velika. Bili smo mladi, imali smo želju da učimo, napredujemo. Upoznali smo puno raznih stvari, raznih ljudi, tako da taj odlazak meni nije tako teško, pa ipak nekako je sve išlo logično i normalno. Imao sam kontakt sa dobrim ljudima od samog starta i
čak nekako i ta sećina odlazak su pozitivna, ne, ne negativna. Ali recept za to bolje snalaženje, rekla bih da je dobro znanje, dakle da imate odavde dobru bazu, a onda i ta glad da se i dalje usavršavate i da prikupljate znanje gde god da su oko vas. Da se uči od drugih, da se vidi šta je dobro, da se teži prema tome i nek, da definitivno taj recept, čak kako profesionalno, tako i privatno, mislim. Tako da vrlo često pričamo i u kući, mislim, mi se trudimo, mi smo na neki način između dva sveta, imamo Srbiju, imamo Švajcarsku, ali trudimo se da nađemo najbolje sa obe strane, jer nigde nije idealno, naravno, mislim, svaka zemlja, svako mesto ima svoje dobre i loše strane, znači da izvučemo to što je pozitivno iz svega i da idemo dalje, i tako je bilo i te 96. kad smo otišli, idemo dalje, učimo nešto novo, vidimo nove stvari, nove ljude, eto, i nadam se da tako ide i dalje, mislim, nikad ne treba se stane u tome. Sa porodicom ste trenutno u Švajcarskoj, tamo da. Živite, deca da. Se tamo obrazuju. Deca su se i rodile tamo isto, da. Da, apsolutno. Oni su sad studenti, i tako, imaju svoj put i biraju neke svoje želje. U kojim su oblastima oni? Oni su, na sreću ili na žalost, nisu hteli da idu u moj putem, nego su krenuli i prema medicini, tako da, eto. Ali dobro, svako ima svoj izbor i mi apsolutno to podržavamo. Da negde kroz ovu priču provučemo i vaše hobije. Šta je ono što volite da radite u slobodno vreme ovde i u Švajcarskoj? Ono što volim da radim, pre svega je planinarenje. I to je isto dobra veza između tog drugog sveta u Švajcarskoj i ovog u Srbiji. Jer volim recimo ovde da planiram po staroj planini. To je bogatstvo Pirota definitivno, koje ljudi treba koriste što više. Kao što u Švajcarskoj volim da planiram kako u Alpima, tako i u planini Jure. Mi živimo u podnožju te Jure. I to je vrlo lako da se ode do šume, do nekog vrha i to radim kad god mogu, znači pre svega za vikend naravno. Kad su odmori i ono što definitivno volim je skijanje. Kako alpsko, tako i to je sve popularno, baš što se mene tiče, je nešto što mi se jako sviđa, je nordijsko skijanje, koje može da se radi recimo u Juri, sa vrlo lako u Alpima takođe. Znači nordijsko, u planini, u snegu, bez gužve, bez žičare, sami sa sobom, obično na nekom suncu i belini i snežnoj, to je jako lepo. I to je bitno isto kao neki savjet isto mladim generacijama, da uvijek nađu neki resurs da i to što rade profesionalno imaju privatno neki način da se odmore, da promene misli, da puste misli, da idu na neku drugu stranu i to možda im da neku drugu ideju, tako da. To je neka veza između tog planina u Švajcarskoj i planina u Srbiji i Balkana, pošto staro ime, stare planine je Balkan, u stvari u Bugarskoj mislim da je to planina Balkan, to je ta neka veza.